U ostatku jutarnjeg programa do kraja, do 9 sati, pričamo o sportu. Sport sam ostavila onako za kraj, da bismo vas motivisali da ostatak dana jedno vreme posvetite malo sebi i nečemu što bi trebalo da vam postane rutina. Ali pre gosta koga ću najaviti, jednog jako, jako zanimljivog trkača iz Niša, da kažem da u hali Čair sutra počinje kup Radivoja Koreća, a danas, znači i u petak, igraće se mečevi četvrtfinala. U subotu će biti poznati finalisti koji će u nedelju odlučiti ko će ove godine uvis podignuti žućku u levicu. Trofej brane košarkaši Partizana. I toliko za sada o kupu Radivoja Koreća, sa više informacija sutra. A ja sada želim da vam predstavim gospodina Acu Jovana Krstića. Dobro jutro. Dobro jutro. Gospodine Krstiću. Svim gledalcima. Kako se osjećate u studiju? Ja mislim da nema Nišli koji vas ne zna. Ako ne, sa televizije, a ono sa gradskih ulica i sportskog dresa. Drago mi je da to čujem ako je tako. A i nema nas mnogo ovakvih kao što sam ja. Pa možda odmah upadne u oči. Ali znate kako, neki kolege trkači u Beogradu mi kažu da je Niš jaka, možda najjača trkačka baza u Srbiji. Ba jeste. Mi, da kažem, imamo i svoju Nišku trkačku ligu, lepo smo organizovani i lepo je to videti sa strane i možda im deluje da smo jaka trkačka baza, a da ne pričam što među Nišlijama imamo i dva šampiona, i muškog i ženskog u ultramaratonu, prema tome i Sašu Gacika da pozdravimo i Valentinu Nejković, svaka im čast. Svaka čast i vama. Znači, u vikendu koji je za nama, u subotu je u Beogradu održan noćni, treći zimski noćni polumaraton i Aco, ti si imao jako, jako zapažen rezultat. Meni je... Kad bi se to ocenjivalo po kategorijama, što ove godine nije slučaj, ja verujem da bi ovaj zauzeo postolje. Pa da, sigurno, jer bio sam ukupno 42. od 600. Koliko je bilo takmičara? Bilo je nekde oko 1000 takmičara, ukupno u dve kategorije, znači 7 i 21 kilometar, ali bilo je 600 i nešto. Oko 600 i nešto u polumaratonu. Vreme je bilo 1.35, sat vremena i 35 za 21 kilometar. Za noćni maraton, koji se trčao u krugovima, znači 3 kruga od po 7 kilometara. 3 kruga i još i ne vidiš gde ćeš, pazite, malo je rizično, na nekim mestima nije baš lepo vidljivo, pa na nekim mestima je bilo onako zemlje. Ali to je sasvim solidno vreme za nekog čikicu koji ima, ajde da ne kažem, dedicu 55 godina. Evo, napunio sam pre 20. januara, sam napunio 55 godina. Znači na Svetog Jovana. Eto, na Svetog Jovana. Pa zato mi je to Jovan. To sam dodao. Nekad sam bio Aca Krstić, a sada sam Aca Jovan Krstić. On me čuva, očigledno. Očigledno. Pa zaista sve čestitke na tom postignutom rezultatu i ne samo tom rezultatu. Aco, zaista beležiš jako dobre uspehe. Koliko dnevno treniraš? Do skoro sam trčao po 5 km dnevno u proseku. Pa nekad 7-8, ali u zadnjih, da pomenem naš Mosor. Od kada sam ušao u Mosor, počeo sam nešto da trčim i te planinske trke i tek sam tu pronašao jednu lepotu više. Dakle, tu prirodu, to zelenilo, naročito kada je tako, a mada i kada odete na Kamenički vis, a napolju sve belo, onda tek što je to divota sa razglednica, kao da se osjećate se kad napravite selfie kao deo neke čestitke za novu godinu sa onim injem i sa onim snegom. Prema tome počeo sam tada da treniram malo više, pošto su to i duže trke planinske i sada mi je proseku 7-8 km. Znači istrčim oko 300 km, 250 do 300 km mesečno istrčim. I to nije mnogo. Počeo sam, eto, ja tu računam i odem do škole i vratim se na 6 minuta po kilometru. Trčim, ne oznojim se, spremam za rad. Da li je to moguće? Pa moguće. Moguće da se ne znojiš kad kreneš da trčiš? Pa to na taj tempo, 6 minuta po kilometru. 6 minuta po kilometru ja mogu da... Znači, 6 minuta po kilometru meni lipti znoj. E pa, nismo svi isti.
E sad, nismo svi isti. Inače, Aca je član planinarsko-alpinističkog i Aca i ja, ali ovo nije nepotizam. Ovo je zaista nešto što želim da kao članovi planinarskog alpinističkog kluba Mosor iz Niša nas dvoje prenesemo i na ostale sugrađane da im udahnemo, kako bi rekla, tu vrstu pozitivne energije, da se i oni ovako od rane zore pokrenu i ovako osjećaju dobro kao ti. Jasno. Ja rekoh u prethodnoj rečenici da nisam se bavio planinskim tim trčanjem do pre godinu dana, ali jednostavno trčao sam tako asfalt i sve to, ili bedemom, tu nije asfalt, bedemom kada je lepo vreme, kada nije blato, ali kada sam ušao u planine, to je jedna posebna draž i ja bih preporučio, ne mora čak i da trče, neka izađu u prirodu, što bliže prirodi, to je kvalitetni život, sigurno. Drugačiji je sklop odmah mentalni, drugačije se osjećate, drugačije razmišljate, pozitivni ste, ja barem tako vidim stvari. A sad neko će se možda, ja, gde sam se našao sada u ovu divljinu, nekad zalutate na trci. Pa se nađete u neke mjeste. Ja se živi svedok. Znači, prošla godina, negdje april mjesec i ultra trail na Fruškoj gori. Da. Trčimo, Aca i ja kao članovi Mosora, bilo je tu još, naravno, kolega. I ja sam promašila stazu za neka 3 kilometra. I na trećem kilometru, znači te greške moje, pošto nisam dobro pratila markaciju, srećem Acu koji se vraća, koji je 6 kilometara omašio. 6,5. Da. 13. Nasmejan i kaže mi ne tu Jadranka, vrati se, pogrešili smo. Ja sam poludela, znači na moja 3 i 3, to je 6 kilometara, Aca je 12 kilometara greške napravio na 42 plus 12, to dođe 50 i nešto kilometara. I još 2 puta sam bio pogrešio. Pa loše su nekako bile. Dobro, ali ti to tako podnosiš sa takvim osmehom na licu, da je to prosto nevjerovatno. Ali ja mislim da ti imaš još jednu tajnu, da trčanje nije samo nešto što tebi pruža sreću u životu, već i dobra ishrana, dobar način ishrane. Sve je to, nemam ja sad to jedno, evo ja stavih jabučice. Moram da upozorim gledalce da ovo nije za mlađe od 18 godina. Možda i jest. Ali nema veze, mišljenja se razlikuju sada, ne samo to. Znači, ja sam sebe našao u toj ishrani, nešto sam želeo. E sad da kažemo o kojoj ishrani je reč. Pa, radi se o presnoj ishrani. Sad da objasnimo Nišlijama prvo šta je veganstvo. Da, verovatno su već gledali milijone emisije, ja imam i svoj sajt, mogu posetiti, acakrsti.com. Već pišem o tome 15. godina kako sam u toj presnoj ishrani, ja bih rekao, pošto kad kažu veganstvo, onda postoje milion definicija veganstva, ali da kažem, to je voće i povrće nepečeno, nekuvano, neprženo, u prevodu. I ništa drugo. Pa presno. I samo presna ishrana. A od pića samo vodu. I ništa drugo. Samo vodu. Čekaj, ali te ne zaboli nekad glava? Ne, pa ne boli glava. Prva stvar kada boli glava je nedostatak vode. A ja svaki čas, eto, pijem. Kada sam u školi, kada imam časove, ja za svaki odmor popijem čašu vode. Možda pijem dosta vode, 4-5 litra dnevno sigurno, a kad su trke i malo više. I tako da, u tome sam našao sebe, ali ne bi ja to sve pronašao, nego sam iz muke. Zato što sam se klasično hranio. E, dobro da kažemo, da kažemo da to sad nije neki tvoj hir. Da to sad nije neki tvoj hir. Od 18. godine kada sam dobio čir na 12-palačnom crevu i to su katastrofalni bolovi bili. I imao sam alergijsku kijavicu, hijenje, nezaustavljivo neko. I to je, da ne pričam sada previše o tome, morao sam da nađem posle 10-15 godina neko rešenje, vidim, ne ide tako. Znači, kljukaš se lekovima, ranisanijom, ometroli, bronalija, vili, šta sve. Jednostavno, trenutno ti je malo bolje, a posle toga opet i ovo na novo i opet svaki dan sam sebi sam bio ružan. To odmah da kažem. Ja ovih svojih 55 godina koje sad imam ne bi nikad menjao za onih 20 i nešto. Kada bi iz tog ugla gledao, to je katastrofa bio. I onda počinjem sam da istražujem u svemu tome i definitivno pre 15 godina sam ušao u presnu ishranu, a 5-6 godina pre toga ja sam prvo ostavio ono, analiziram šta mi smeta, upržena
jela su bila u pitanju, najpre sam to stavio, to su punjene paprike, ono, sarme, musake i tako, pržena jaja. Vidio sam i odmah mi je lakše. A onda sam vidio i hleba kad jedem, kad sve to pojedem, pogotovo onaj sveži što ga svi volimo, ono, kad je bilo. A, što ga svi volimo, rekao si što ga svi volimo, znači i dalje ga sanjaš. Što smo ga svi voleli. Pa ne, i vole ga drugi. Znači i dalje sanjaš. Vidim kad je vruć, vole da ga pojedu. Jednostavno imam neku težinu, izbacim to. I tako da, jedno po jedno, pa sam ušao petkom u post, pa sredom i petkom, pa u sve velike postove. A to je bilo, znači, pre 20. godine, pre presne ishrane. I onda sam došao u jedno stanje, još kad su bili ti postovi, a onda je došla do mene knjiga Ernsta Gintera, Živjeti bez bolesti, gde se priča o presnoj ishrani. I onda sam vidio da je to jedna stepenica više u odnosu, da kažem, na postove. Ja sam konstantno u postu. Ja idem u crkvu, pričešćujem se, mislim. A samo da ti kažem nešto, i patrijarh Pavle je znao da se omrsi na Božić, na Vaskrs i tako, na Petrovdan. Kaže, pa ne valja baš da budemo tako, da strogo baš. Da se ne pogordiš previše. Znači, pre, ajde sada, već je postao i patrijarh Srbije, srpski Irinej, bio je ovde vladika i stalno je dolazio kod mene u školu i znamo se i sve to. I onda me je vidio na liturgiji, kad je postao patrijarh, i izađe da mi kaže, e, ali patrijarh Pavle je tako, slično. Ali kada dođe Uskrs, on kaže, pojede jaje i parče jagnjetine. I to je bila neka liturgija pre Uskrsa i ja obećam i tako to uradim. Za jagnjetinu ne znam, ali znam da je umjesto jedne jeo dve masline. Ili 5-6. Ali dobro, nije sporno. I ja jedem masline. Vječno mu pamet. Znači, definitivno sam se preporodio i nisam to ona jaca od 20. godine, 30. Tako da i ono što mi je donelo jedan kvalitet u životu, ne mislim da ostavljam, ne da se sada gordim. Kako porodica tvoja gleda na to? Oni su standardni u sve, u mesu, u pecivima, u standardnim jelima, nema tu šta. Jel vi zajedno obedujete? Kako trpe za ljubavi? Jel kod vas jedna ili dve? Znači, kod mene su tri sina i supruga, zajedno smo svi tu. Trenutno, recimo, jedan sin mi je u Grčkoj, jedan je sada u Beogradu, treći je tu sa nama, svi različito, kad ko stigne, ali ja ne sedam za sto, ja recimo uzmem jabuku, ja gledam televizoru, radim za računaru, uzmem korpicu sa kikirikijem, suncokretom, to su tako štunjeva, uzmem u šaku i jedem. Ja vraćam se sa časa, recimo, ja niz hodnik, grickam nešto, popijem čašu vode u kancelariji, vraćam se nešto. I uvek imam nešto da stavim, da kažem, ustoje mnogo puta pomalo. To je moja životna filozofija za sve, ne za jelo, nego za sve živo, pa i za jelo. I sada, recimo, radim, eto, kaže moja supruga, kako bre može. Do malo pre sam, recimo, nešto radim, tek sad uzeo sam, treba pođem u školu za 10 minuta, sad, kako da bacim ta 10 minuta? Ja uzmem gitaru i sad sviram ono vežbu. Pored trčanja, rekreacije, zdravog načina, ishrane, ti, Aco, imaš još jednu veliku ljubav, a to je muzika. To je muzika. Muzika oplemenjuje dušu. A zašto si to batalio? Pa nisam ja batalio, ja sam živeo od muzike. Čak sam onako rocker, da kažem, iz mladosti, pa sticajem okolnosti počeo sam bio da sviram narodnjake, da pozdravimo moje bendove, sve koji su postojali, a trenutno imam bend koji se zove Ukus pepela, taj bend je postojao u mojih 20 godina. To smo mi sada starci, svi 65. godište, 55 godine imamo, i koji, eto, sviramo iz ljubavi. Nisam batalio, jednostavno prenatrpate mnogo obaveza drugih i sada može i to da se umetne, ali ako hoćete da svirate po kafićima, mnogo je to vremena da se odmah, ako sviraš u kafiću, u kafani, ti mora da ostaneš do 1, 2, 3 noću, a treba da radim onda u školi, ujutru radim. I onda to sve, mada ja malo i spavam. Koliko? Pa 4-5 sati. Evo, juče sam završio trening 30 km nešto pre ponoći. Ja dođem kući dok sam se sredio, dok sam se rastegao, dok sam se malo, a bio je jači trening na 5 minuta po kilometru.
Dok sam se istuširao, dok sam se sredio, dva. Oko dva sam legao, ustao sam u sedam, eto, pet sati. A dobro, Aca, ti znaš da tebe ljudi sa čuđenjem gledaju? Evo i ja te gledam. I misle da lažem. Ne, ja znam da govoriš istinu, ali me to ne sprečava da te gledam sa čuđenjem. Pa jest. Za ovo treba, za sve ovo što radim, za jedan segment od ovog što radim treba jaka volja. I ako imate jaku volju, sve može. Ali ako... Ja gledam, mislim, moji po kući pa se rastežu. Kad treba da ustanu, pa to je kao da je, ne znam, Sizifov posao neki. Dok kod mene zvoni mobilni da se probudim, ja se budim i prvo što radim ujutru, kada u zavisnosti koliko vremena posle toga imam, da li idem odmah u školu ili imam slobodno. Pa prvo što radim je da se masiram. Masaža je jedno otkrovenje za mene. Od kad sam počeo da trčim, pa je bilo tu nekih povredica, pa ovo, pa ono, idete na, da kažem, zvanična medicina, to nekako nije mogla da reši, ali ja, ono, odeš na internet, na YouTube i nađem razne sajtove za masažu i ja sam masažom tabana i masažom svih sada delova tela, svih. Samo masaža, ne da ja imam neko ko me masira, nego ja sam sebe. Počnem od toga svega ujutru, rano, evo, jutro sam ustao oko 7, pa su mi 15-20 minuta. I to su uživance. Nekad, kad imam stvarno vremena... To je vid meditacije. Ja, evo, možda neko nije primetio, ja dok sad pričam sa vama, ja se masiram. Evo, to je, recimo, ove ruske stvari su pitanje. Sve jednostavno ruke... Jesi li razmišljala nekad da napišeš knjigu o tom? Pa jesam, ali nekako... Mislim da je možda i neću napisati. Jesam razmišljao u početci, kad su bili o svemu tom, ali nekako, ne znam, mislim, nije se zapatilo, da tako kažem, nekako u ovom narodu. Teško to ide i onda jednostavno da to, da kažem, poprimilo se među ljudima da kažu, ej, stvarno me zanima. Evo, mene zanima, napiši knjigu zbog mene. Može. Evo, a ja ću onda agitovati gde stignem. Pa ja malte ne imao sam i započeo sam ovaj sajt koji napomenuo gde imam. Ja imam pisanje o svemu tome. Moj život ja sam stavio na sajt. Malte ne svaku sitnicu, ali ono što je globalno, što je uopšteno oko svake stvari. I ovu emisiju ću staviti na sajt uz dopuštenje Niške televizije. Imate tu sve emisije. I tako da to mi je trebalo da bude početna stvar, onda uzmem to što sve imam u Wordu iskuckano i ovo pa predato za sajt, sve saberem, izvršim neku recenziju i da to bude knjiga. Međutim, nekako sam odustao za sada. Ajde, neka dođu neka bolja vremena. Još smo mladi, 55 godina. Planove muzičke imaš? Ja sam već te ubedila da napišeš knjigu. E, sad me zanimaju tvoji trkački planovi i godina koja je pred nama je trkačka godina u Planinarsko-alpinističkom klubu Mosor. Pa kaži nam kakva je tu situacija. Spremate li se? Spremamo li se? Spremamo se. Naravno, ja rekoh, trčim tih 200, 250, 300 km mesečno. Kako kad imaš i vremena. Što se toga tiče, ali mi smo u jednom šampionskom klubu, to da znaju gledalci naši. Mosor je prvak Srbije i u trčanju i u planinskom, i u orijentiringu, i u trekking ligi. Svuda smo prvaci, a onda umjesto to da te motiviše još više, gde smo sami plaćali spavanje i prevoz i sve to, i onda dođe sada odgovor od pre mesec dana da smo dobili od grada 0 dinara kao klub. Mislim da to nije baš pravi odgovor na te naše rezultate. Biti prvak u ovakvoj konkurenciji u Srbiji, ne samo ja napomenu... U jednom sportu koji je u ekspanziji, to da kažem. Tačno, u jednom sportu koji je u ekspanziji. U ekspanziji. Što se više približavamo prirodi, to je bolje za čoveka. To bez dalje. Ali to neko nije... Ja mislim da mi svi treba da napišemo ovde na čelu gde god trčimo trke van grada,
Niška trkačka liga ili ne znam, Mosor, najvažnija trkačka baza u Srbiji. Pa jeste, ali kako kada vas ne vide tako oni koji odlučuju? Koji ne trče. Odlučuju. I onda vidite, svaka čast svim ovim klubovima, čuo sam na jednu informaciju preko vesti, 42 kluba koji su pokupili ne znam koliko para, 42 najznačajnija, a mi se ne pominjemo niko neka, koji su dobili milionske vrednosti, a mi se ne spomenjimo ni za 50.000, 100.000. Dobro, znači, nećemo kritikovati, treba i oni da dobiju, treba svi da dobiju, ali treba da dobiju svi, da. Ali treba da dobiju svi, naročito oni koji postižu ovako vrhunske rezultate. Vrhunske u odnosu na te stvari koje se dešavaju i koje treba da motivišu i ostale. Ja mislim, ja sa svojih 55 godina teško da mogu da postignem neke sad ekstra vrhunske rezultate. Ali onaj kad vidite koji ima tek 20 godina, 25, treba ga motivisati, a on teško se pokreću ti, još treba da plati prevoz, treba da plati smeštaj. To su te stvari. Ono što Nišku trkačku ligu smo pomenuli, ja bih pomenuo i atletski klub Radnički. Ja recimo sada ovu trku što sam trčao kada je asfalt u pitanju, kad su gradske trke, ja se potpisujem kao atletski klub Radnički Niš. A kada idemo planinske trke i ovo poplaniramo, pa sam našao da balansiram, jer ipak atletski klub je atletski klub, on se bavi ovim, da kažem, sportovima koji nisu vezani baš toliko za prirodu. A trčanje je kraljica svih atletskih disciplina. I baza, bazični sport. Prema tome, Nišku trkačku ligu, evo, pozivam sve gledaoce koji ima dosta rekreativaca na Bedemu, ja ih srećem. Svako ko ima ovakav trkački sat, on napravi, to je mali kompjuter, on napravi jedan log, zapis jedan. I to može da pošalje našem šampionu Saši Gaciku. Mi vodimo, evo neka odu svi na sajt Niške trkačke lige, imamo, i svako na poverenje pošalje. Ja što sam trčao to juče, poslao sam Gaciku i to će se naći i mi se takmičimo između sebe. Ne trčimo svi odjednom jednu trku, nego svi prikupljamo podatke kad ima vremena, mogućnosti da obuje patike. Samo patike su potrebne i dobra volja. Dobro i majica može. Ne mora u džem. Aco, hvala ti puno na ovom gostovanju, iscrpnom razgovoru. Ne znam je li ta jabuka tvoja užina ili moj doručak? Moj doručak. Hvala ti puno. Ja ću sigurno preživjeti. Ako sam motivisao barem jednog ili ovolicno da sam pokrenuo nekog, ja sam postigao svoj dolazak. Ali ako nisam... Hvala ti, jesi sigurno. Evo mene da, ako ništa drugo, posle ovog jutarnjeg programa obujem patike pa hodam ako ne trčim. Dobro, svako dobro. Hvala ti puno na ovom gostovanju. Da, vidimo se nekom narednom prilikom.